uspavana princeza. Bajka. Jednom, u nekoj zemlji, rodila se lepa princeza, na čije su krštenje bile pozvane tri šumske vile. Hvala vam na poklonima, reče kraljica vilama. Veoma ste velikodušne. Odjednom, snažen nalet vetra otvori prozor u dvorani i ulete zla vila. Kazniću vas zato što me niste pozvali na krštenje. Kad princeza odrastete, pošli kolačić od čokolade, zauvijek će ostati uspavana. Šta da radimo? Upita kraljica muža, pošto mu ispriča ono što se dogodilo. Naredit ću da od sad niko u ovoj zemlji ne pravi torte od čokolade. Tako ih princeza neće ni okusiti, reče kralj. Jednog dana, kada je princeza šumski cvet porasla, izađe da šeta šumom. Ne prelazi u ovoj kući, upozoriše je zečevi i ptice. A princeza, po prirodi veoma radoznala, ne posluša ih i priđe kući zle vile. Hoćeš li da probaš jedan od ovih kolača koje sam spremila, lepa devojko? Ponudi joj vila. Od čokolade su. Kad stiže u dvor, princeza pojede kolač i odmah zaspa i niko nije mogao da je probudi. Kralj i kraljica sa suzama u očima narediše da princezu polože u paviljon u vrtu. Nismo dovoljno moćne da probudimo princezu, rekoše tri dobre vile. Probudit će se samo ako beli konj pojede jednu od ruža koje rastu oko paviljona. Kralj naredi da traže belog konja po celom kraljevstvu, ali ga ne pronađoše. Jednog dana iz neke veoma daleke zemlje stiže beli konj u blizini dvora. Zašto ne pojedeš jedan od ovih ruža? Upita ga jedna ptičica. Konji ne jedu ruže, odgovorio ju on. A onda zečići ispričaše konju ono što se dogodilo princezi. I životinja pojede jednu ružu. Ura! Ura! Razveseliše se zečići i ptice. Princeza će se probuditi. Princeza se probudi i njeni roditelji je zagrliše. Onda upitaše konja čime želi da ga nagrade. Želim ruku vaše kćeri, odgovori konj. Kako se usuđuješ da mi tražiš tako nešto? Prenerazi se kralj. Zato što nisam konj, odgovori, već začarani princ. Tvoja je ruka naše kćeri prinče, reče kralj, jer je niko ne zaslužuje koliko ti. Svadba je proslavljena jednog prolećnog jutra, a zla vila, pošto se osetila prevarenom, ode zauvek i niko je više nije video. Draga deco, ovo je bila bajka Uspavana princeza.